Otvaranje poglavlja ne sme da postane samo sebi cilj. Pravi cilj je zatvaranje poglavlja. I ako pričamo o proširenju, o kredibilnoj politici proširenja, onda zaista moramo da uđemo u reformski proces u punom kapacitetu, a toga nema bez otvaranja poglavlja. Zbog toga očekujemo da do kraja austrijskog predsedavanja, dakle do kraja ove godine, zaista otvorimo što više poglavlja. Mislim da je moj kolega Sijarto možda zaista u najboljoj veri vrlo optimističan kad kaže da možemo da otvorimo svih 7. Ja znam i realna sam, prosto taj neki predizborni ambijent u Evropskoj uniji nije baš naklonjen proširenju, tako da mi realno očekujemo da 3 ili 4 poglavlja bilo bi zaista dobro kada bismo otvorili i to bi dalo kredibilitet politici proširenja koja je toliko najavljivana ove godine. Dakle, realno očekujemo 3 poglavlja, ali naravno vidjet ćemo da li će i ovaj izveštaj o tome gde su reforme u oblasti poglavlja 23 i 24, a puno smo toga uradili, biti dovoljan da dakle, neke države članice donesu odluku i o većem broju poglavlja koji može biti otvoren. Prema tome, atmosfera u Evropskoj uniji nije baš sjajna kada je u pitanju proširenje, ne samo dakle Srbija, govorimo generalno o politici proširenja, ali to nas ne sme da frustrira, mi moramo da radimo svoj posao zbog naših građana i da budemo strpljivi. Ja stvarno frustracije ne volim da delim, posebno ne sa građanima, više volim da našim partnerima u Evropskoj uniji prenesem šta je ono što očekujemo i što može bolje, a u Mađarskoj zaista imamo iskrenog prijatelja, pre svega politike proširenja, a onda i iskrenog prijatelja i suseda, znači komšije Srbije.